Nije Mira Marković formirao Jugoslovensku levicu. Slobodan Milošević je formirao Jugoslovensku levicu. Nasuprot svoje partiji, socijalističkoj partiji koja je držala vlast i profite, i ratne profite, i da ne pričam šta sve, da ne ulazim u detalje, ali njemu je trebala neka drugačija snaga koja će se pozivati na nekakvu tradiciju levice u Jugoslaviji, na Jugoslaviju, na nekakav život, suživot i tako dalje. To je bilo sve ono što je bilo loše za one koji su ovde hteli krizu kojom će upravljati, zbog koje će na kraju dovesti svoju vojsku, zbog koje će na kraju bombardovati. A hteli mi to da priznamo ili ne, unutra je bilo mnogo oni koji su videli svoju šansu u toj stvari. Znate, kad vi imate hiljade ljudi predvođenih političkim vođama nekakvih kombi partija koje tada postoje po Srbiji, jel, koji idu na čelu kolone, a u koloni su zastave američke, engleske, francuske i nemačke, i iza tih zastava ide se na smenu ovaj, nenarodnog režima, diktatorskog režima, balkanskog kasapina Milošević i tako dalje. I onda vidite u stvari da ovi spolje ne mogu ništa bez ovih unutra. Da je ta stvar prosto tako povezana da se moraju podržati svi ti inače polusposobni i nesposobni ljudi koji ne mogu ništa da urade. Mislim, sve te partije koje smo mi imali u opoziciji tada formirala Državna bezbednost i Jovica Stanišić. Sve njih drži od Šešelja i Vuka Draškovića pa do Zorana Đinđića. I ja znam da to ljudi koji se time bave to znaju i znaju kako je to sve bilo i znaju da je u odlučnom trenutku došlo do toga da, kao i u svim tim takozvanim revolucijama od Rumunije, Češke, Poljske i tako dalje, sve te takozvane somotske, plišane, ovakve, onakve revolucije, dalje ka Baltiku. Da u svima njima zapravo policija i vojska sa partijskim aparatom koji vlada zemljom menja stranu. Kad dok policija i vojska i vodeća partija ne promene stranu, nema promene u tim zemljama, ni jednog režima. Čaušeskoga ubijaju, ne mogu mu ništa. Godine prolaze, oni ne znaju šta da radi Čaušeskog. Da se tu nije umešala kontraobaveštena služba Jugoslovenske narodne armije koja je kontrolisala Rumuniju. Ništa Amerikanci i Ruzi tamo ne bi uspeli da urade.